Krompir uzgajam na dva načina. Jedan je klasičan način u zemlji. To je rana sadnja. I o tome smo već detaljno pričali u nekim od prethodnih videa. Drugi način je bez zemlje u travi. To je kasna sadnja krompira kad već ima velikih količina pokošene trave. Kod sadnje krompira u zemlju uobičajeno je da posle nekog vremena biljke treba zagrtati zemljom uz upotrebu motike. Međutim, ja ne koristim zemlju za zagrtanje krompira, nego pokošenu travu. To itekako ima svoje prednosti. Trava zadržava vlagu, sprečava rast korova i tera štetočine. Probajte i vi. U ovom periodu godine, kada se smenjuju sunce i kiša, trava jako brzo raste. Visoku travu kosim trimerom i ostavljam nekoliko dana da se osuši. Nemojte bacati pokošenu travu i paliti, nego malčirajte biljke. Ja svu travu, odnosno seno, sakupljam grabljama. I vile su korisna alatka za ovaj posao. Kada sam nakupio dovoljnu količinu pokošene trave, krećem sa zagrtanjem krompira. Zemlju oko krompira potpuno pokrivam senom i tako sprečavam rast korova i zadržavam krompiru preko potrebnu vlagu. Vremenom će se ovaj sloj sena istanjiti, pa će biti potrebno obnavljati materijal posle nekog od narednih košenja. Slobodno dodajte još sena oko krompira. Ono što je najbolje, najveća štetočina krompirova zlatica, kao da ne podnosi ovu travnatu podlogu. Jednostavno je nema. Kao što vidite, biljke krompira izgledaju odlično, listovi su zdravi i uskoro će da krene sa cvetanjem. Drugi način kada sadim krompir je isključivo u travu, bez zemlje. Nakupim veću količinu sena i od njega formiram izdignutu gredicu. U senu otvaram rupe i pravim gnezda. U njih polažem dobro proklijao krompir. Poželjno je u gnezda dodati malo komposta ili đubriva u granulama. Zagrnem i preko krompira nabacim još sena. Tako je sadnja krompira u travi gotova. Ovo možete raditi samo ako imate veće količine pokošene trave. Sada treba sve dobro zaliti. Dok zalivam, seno se polako sleže i natapa vodom. Redovno se dodaje kasnije sveže pokošena trava. Naročito kada biljke izrastu, oko njih dodajte još trave. Sveža trava obezbeđuje vlagu, pa gotovo da ne treba zalivanje. Vidjet ćete i sami. I ponovo treba istaći, ovdje nema dosadnog korova, a zlatice još nisam primetio. Dodatna zaštita od štetočina može se uraditi dodavanjem sveže pokošenih listova koprive ili zove oko biljaka krompira. Kao što vidite, posle nekog vremena biljke krompira izgledaju dosta dobro.
Prihranite na primjer tečnim đubrivom od koprive da obezbedite više azota. Krompir sasvim dobro raste u travi i daje odlične prinose, a to ćemo pokazati u nekom od narednih videa. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.